Vratimo se malo unazad. Znači, ovo sam ja, takozvani švercer. I upravo radim dogovor za dosta malo kredita. Ali ja nisam znao što me zapravo čeka. I tako hodam ja šumom bez problema i kad problem. I zapravo ovdje se priča nastavlja. Gdje je disk? Disk! Gdje je disk? Govorim ti uvijek istu stvar. Vrati se. Nikad. Čekaj. Evo ti disk. A sad slobodno. Sve u redu, mogu ja sam, da. Predobro. To je moje. Nije tvoj i nije za tebe. I sam znaš da je to glupo. A znam. Imaš dara, pridruži se pobunjenicima. Ne, hvala. Čekaj malo.